vi ste lekar specijalista higijene i usko ste vezani za vodosnabdevanje kako u Zrenjaninu, tako i u Srbiji uopšte, a i vaša disertacija koju ste odbranili 13. godine, ako se ne varam, je baš usko vezana za našu vodu i za pojavu arsena u našoj vodi, koji je glavni problem u tome. Pa bismo eto želeli da malo porazgovaramo o tome, jer šta je tu problem? Vi znate vrlo dobro koji je problem nama sa našom vodosnabdevanjem. Zatim, ono što mi takođe vidimo kao jedan veliki problem je to što su ljudi, građani nedovoljno obavešteni ili potpuno neobavešteni o realnoj opasnosti koju izaziva arsen u vodi. Ako možete, eto nešto malo ukratko za početak o arsenu, pa ćemo dalje pričati o disertaciji i o sličnim stvarima. Da, pa hvala na pozivu. Drago mi je da učestvujem u vašoj inicijativi i prosto ako i ovaj razgovor može da pomogne u rešavanju problematike vodosnabdevanja grada Zrenjanina, koji stvarno dugo traje. I ne samo Zrenjanina, znamo da cijela oblast Panonske nizi je prosto to geografsko područje sa svojim vodoizvorištima podzemne vode, prosto prirodno sadrže taj kontaminant, odnosno to je arsen prirodnog porekla, tako da bi rešavanje problematike te zaista trebalo da obuhvati i ostala mesta, ostale gradove i sve one koji imaju taj problem. Svakako se slažem sa tim da ljudi nisu mnogo svesni toga, možda i dovoljno obavešteni i edukovani ili već možda ajde da kažemo svesni cele te štetnosti i svega onoga što stvarno arsen može da prouzrokuje njihovom, odnosno da šteti njihovom zdravlju. I možda nekada, i ako postoji svesnost, svakako je tu možda prisutna i onaj moment kada ljudi zaista ne znaju ni kako da se nose sa tim problemom, jer on zahteva i ulaganje iz sopstvenih sredstava, jer onda moraju da prelaze ili na drugi izvor vodosnabdevanja ili da kupuju flaširanu vodu ili da ugrađuju neke filtere, što opet iziskuje, nisu svi, kako kažem, ne mogu sebi to da priušte, a jedna od dimenzija adekvatnog vodosnabdevanja je da ono bude priuštljivo. Praktično jedna dimenzija je i priuštljivost. Ne samo kvalitet, tu je i kvantitet, da imamo vodu u dovoljnim količinama, ali svakako da ona bude i dostupna svima, i jedna dimenzija je da možemo da je priuštimo, odnosno da cena bude takva da možemo da je platimo, odnosno da je imamo. Mi smo imali, znači, arsen je potpuno prirodna stvar kod nas na našem području, on je ovde prisutan vekovima, tako? Jeste, on je, praktično njegovo poreklo se, ja nisam sad tu hidrogeolog ili geolog, ali ono što sam kroz doktorat čitala i malo proučavala je da je on je svakako sastavni deo zemljišta, sastavni deo ruda, sastavni deo stena, sastavni deo stena, tako da se sva voda koja prolazi i protiče u tom podzemnoj, da kažem, laboratoriji, ona rastvara sve na šta nailazi, odnosno od stene kroz koje prolazi, zemljište kroz koje prolazi. Tako da praktično mi ovdje imamo situaciju da su ta ležišta gline koje su obogaćene arsenom, da kažem, glavni krivac ili uzrok tome da voda koja se nalazi u tim ležištima praktično rastvara te slojeve gline i prosto postaje sastavni deo vode. Ali to svakako ne znači da je to dobro, on je tu prisutan na jezima, ali ne znači da je dobro. Znate koji smo imali problem? 2004. godine kada je zvanično voda zabranjena za piće, i tad se postavili pitanje da je to možda već bilo i kasno, ali je tada ona zabranjena zaista, i onda smo imali situaciju, jedan od prvih naslova u našim lokalnim novinama je bilo: bez panike, voda je ista.
I nekako na tome se izgleda i stalo i dan danas imamo sličnu situaciju da ljudi, nažalost, neki još uvek koriste tu vodu za piće i za pripremljenje hrane i tako dalje. A moramo da znamo, znači, da arsen se ne može uništiti prokuvavanjem. Znači, jeste, tako je. Jeste, on ima broj, prvo arsen je svrstan u prvu grupu kancerogena, znači dokazan je kancerogen. I Internacionalna agencija za proučavanje kancera je to potvrdila i američka EPA. Ti dokazi postoje zaista na internetu, možete ih proveriti u njihovim stranicama. I ne samo što je kancerogen, on izaziva i druga, ima toliku toksičnost, takvu toksičnost da izaziva i druga hronična oboljenja. Jedino nisam se ja i bavila u svom doktoratu, ali praktično da štetno deluje na skoro sve sisteme i organe u čovjekovom organizmu. I to je nesporno i to je svakako pokazano i dokazano ne sam u svim studijama praktično koje sad možete naći u velikom broju u tim naučnim bazama podataka. I to je stvarno argument da je voda ista, praktično ne sme se koristiti kao argument koji će ljude smiriti i prosto ih ohrabriti da dalje koriste tu vodu. On svakako mora da se očisti od arsena, da se prečisti, odnosno stanovništvu mora da se obezbedi zdravstveno ispravna voda za piće. Ljudi naravno da ne mogu, pretpostavljam, svi ljudi sebi da priušte da kupuju flaširanu vodu i da tolike godine se brinu o pribavljanju, da kažem opet, zdravstveno ispravne vode za piće, kuvanje, pravljenje napitaka. To je velika količina vode koja se troši u domaćinstvu. Možete zamisliti samo jednu četvoročlanu porodicu koja bi sada u 21. veku treba da se bavi dobavljanjem vode sa kažemo, opet nekih drugih izvorišta koji mogu biti isto nekontrolisana i rizična za upotrebu. A to, recimo, u pitanju flaširane vode, o tome ćemo malo kasnije, i ta neprekidno korištenje flaširane vode može nije isto dobro, da. Opasno i vrlo, vrlo loše. Opet moramo voditi računa i koja je ta flaširana. Tako jeste, tačno. Vi ste vršili istraživanje u Zrenjaninu, koliko sam shvatio, 2006. 2010. Uzimali ste te uzroke, odnosno uticaj arsena na pojavu dijabetesa tipa 2, tako? Koja je to količina arsena koja je u stvari, da kažem, ubitačna? Jel? Odnosno, koliko to Zrenjanin je, koliko to loše u stvari što ima toliko arsena u vodi? Pa prvo, ako ste čitali, ali dobro, zbog drugih koji nisu možda čitali doktorat i uopšte istraživali o arsenu, njegova pojava nije samo prisutna tu, na teritoriji, kažem, Panonske nizije. Zašto kažem Panonske nizije, ono obuhvata i deo Hrvatske, Mađarske, Rumunije, koji takođe imaju problem sa arsenom. Postoji drugi delovi sveta koji imaju ovaj problem, to su Bangladeš, Tajvan, pa imamo u Južnoj Americi, imamo Argentinu, imamo Čile, pa i u samim Sjedinjenim Američkim Državama. Dakle, arsen je prosto prisutan skoro u svim delovima sveta, prosto da ne postoji možda i oblast zemlja koja ga u nekim svojim oblastima nema. On je svakako rasprostranjen u različitim koncentracijama i različito je prisutan u vodi za piće. Najveće koncentracije su tamo u Bangladešu, u Indiji, Tajvanu, koje stvarno dostižu, koje su 10 puta veće i 6 do 10 puta veće nego što su koncentracije u našoj zemlji, što su znači, izmerene u vodoizvorištima kod nas. Ove koncentracije koje se kreću tu negde oko 100 mikrograma na litar, pošto je, odmah da kažem, da je MDK vrednost maksimalno dozvoljena koncentracija u pravilniku našem, a i u EU 10 mikrograma. Znači, ovo je 10 puta veća vrednost, znači te neke prosečne vrednosti koje su izmerene u Zrenjaninu su se kretale tu negde oko 100
stotinu, možda manje, možda više, ona i varira, se smatraju srednje nižim koncentracijama. Znači nisu one visoke, visoke koncentracije kao što se sreću u Bangladešu, Tajvanu, kažem onim drugim zemljama, nego se svrstavaju te neke srednje niže koncentracije koje i dalje su povišene. I koncentracija od 50 nije dobra i koncentracija od 15 mikrograma nije dobra, ali se one smatraju nekim niže povišenim koncentracijama, ali oni su svakako povišene i ne treba da budu takve u vodi za piće, takva voda ne smije da se konzumira, svakako je štetna. Kada se konzumira u dužem vremenskom periodu, ove koncentracije ne mogu da izazovu akutnu toksičnost ili neku akutno oštećenje organa i sistema, ali kroz duži vremenski period akumuliranjem i nanošenjem, da kažem, opterećivanjem organizma u dužem vremenskom periodu, jer organizam se svakako bori sa svakim kontaminantom koji mi unosimo, i on svakako nanosi određene štete, zavisnosti opet od pola, uzrasta, individualne osjetljivosti, zdravstvenog stanja i svih drugih karakteristika, ali nanosi štete. U dužem vremenskom periodu on dovodi, može dovesti, u svetu su istraživanja pokazala da do karcinoma svakako može doći, jedan dokazani kancerogen, ali da dovodi i do, može dovesti do pojave drugih hroničnih oboljenja, od kardiovaskularnih preko dijabetesa tipa 2, i ostalih poremećaja. To su u disertaciji i dokazali da je i te kako... Jeste, pokazali smo tu povezanost. Da, mi smo svakako se u istraživanjima gdje su uključeni ljudi, ljudska populacija, stanovništva, ne može utvrditi uzročna povezanost u ovakvim vrstama istraživanja kao što je studija preseka, kao što je ekološka studija, za dokaz te uzročnosti je svakako potrebno ili raditi neke prospektivne studije ili neke eksperimente koji nisu etički i nisu dozvoljeni da se rade na ljudima. Ali povezanost je nađena i ta povezanost ukazuje na povećan rizik da se oboli. Prosto i to je dovoljno. Samo da razjasnimo, dakle, naša voda je prirodno žučkasta, ima i miris određeni, to ne dolazi od arsena, ali svakom slučaju kad bismo sve ostalo odstranili, ostale probleme koje imamo u vodi, znači kada je sam arsen bio ovako povećan, on svakako ne bi bio za piće i ne bi bio dobro. Ta boja i taj miris ne dolazi. Ne, boja potiče od drugih materija, uglavnom od organskih materija, potpuno je drugog porekla. Arsen je prosto neorganski, mi smo merili tu njegovu frakciju trovalentnog i petovalentnog arsena, koji trovalentni je toksičniji, petovalentni je manje toksičan. Na sreću nesreći je da u toj vodi je dominantni petovalentni arsen, jedno 6 puta dominantniji od ovog trovalentnog, ali to i dalje nije utešno, jedan i drugi su kancerogeni, jedan i drugi su štetni po zdravlje, tako da svakako ta voda nije za piće dok god se arsen ne svede u granice ispod MDK vrednosti, ispod 10 mikrograma po litru. A po vašem mišljenju, da li je to moguće sprovesti? Pa to je sad pitanje tehnološko i pitanje tehnologije, jako je teško i odmah da kažem i oko te granične vrednosti. Ona je, nju je postavila također Svetska zdravstvena organizacija kao privremenu graničnu vrednost, zato što za kancerogene materije je poželjno da ih ima što manje, tako, da ih prosto nema u vodi, ali svakako da apsolutna nula ne postoji, obzirom da i merni instrumenti nikada ne mogu, oni se svojom tom osetljivošću se niže i niže koncentracije mogu da mere, ali nikako ne možemo reći da će izmeriti vrednost nula. Ali svakako je dobro da ga imamo ispod tih 10 mikrograma po litru. Znači, ono što hoću ja kažem da je to vrednost
koja je privremena i zasnovana na, da kažem, današnjim tehnološkim mogućnostima prerade vode, koliko se ona može maksimalno preraditi da se očisti od arsena i drugih kontaminanata na tih 10 mikrograma po litri. Inače, je svakako poželjno da ona bude i niža, tako i neke zemlje već teže i postavile su i niže vrednosti negde na 5 mikrograma po litri, a to je zato što su verovatno tehnološki mnogo naprednije i mogle da dostignu taj nivo prečišćavanja. Koliko je bilo ranije po našim propisima? Bilo je 50. Drenska voda ni tada nije ispunjavala ovo uslove. Nije, ali pitanje je koliko su se analize radile, jel tako, na arsen u tim godinama. Jer i pravilnici su se menjali, ja nemam sad te podatke koje datiraju tako istorijski da mogu da proučavam ili da, da budem sigurna, ali kad je on prisutan, on se nije pojavio odjednom, on je tu prisutan, znamo i iz tih hidrogeoloških istraživanja još i od ranije. Tako da svakako je on tu i od ranije. E sad, pomenuli smo tu flaširanu vodu, mi smo eto osuđeni da već 16 godina koristimo flaširanu vodu, nažalost neki je ne mogu to sebi da priušte, ne samo zbog novca, već i zbog fizičkih ovih prepreka, ne mogu da teglati te silne balone. Da, to je isto. Da, ja kupujem one velike do 18 litara i meni je to vrlo problematično da namontiram na onaj aparat i tako dalje. Što se tiče te flaširane vode koje mi koristimo, koliko je ona dobra ili loša za korišćenje, pogotovo u toj količini i toj meri koje mi sada koristimo? Ono što se tiče te ispravnosti mikrobiološke i fizičko-hemijske, kako dolazi sa izvorišta, u dobro kvaliteta. Mi one se redovno kontroliše, proizvođači redovno kontrolišu tu vodu u našoj mreži instituta i Zavoda za javno zdravlje i mi tu u principu dobijamo jako dobre rezultate u smislu njene ispravnosti. Ono što kod te flaširane vode je manje poželjno je ta njena ambalaža plastična koja svakako nije baš toliko podobna za skladištenje, za dugo skladištenje vode, jer voda po svojim osobinama i svojoj prirodi svakako rastvara sve sa čim dođe u kontakt. I što duže stoji, i ako se čuva pod nepovoljnim uslovima, znači ako se čuva na suncu, u toploj prostoriji, ti procesi rastvaranja su samo brži i lakši. Ona mora da teče. Ona treba da protiče i svakako opet kroz materijale, iako je to i prirodni tok, da protiče kroz stene koje nisu obogaćene nekim, odnosno kontaminirane nekim teškim metalima ili na nekim drugim elementima, da prolazi kroz stene koje su, eto, bogate mineralima koje nama trebaju, kao što su magnezijum, kalcijum, natrijum, tako te neke korisne, jer mi preko putem vode unosimo i minerale koji su rastvoreni u njoj i jako se lako apsorbuju u naš organizam. Tako da to je još jedna dimenzija unošenja vode. A kažem, ta plastična ambalaža nije dobra jer ona, pogotovo ukoliko sadrži bisfenole, ftalate, to su opet neke nepoželjne materije koje se opet mogu naći posle određenog perioda stajanja u plastičnoj ambalaži u vodi i opet s druge strane unosite drugu neku materiju koja takođe podstiče endokrini sistem, deluje na njega tako što ga remeti opet lučenje hormona i ostalih tih regulacionih, remetite naše regulacione mehanizme i može opet dovesti do nekih poremećaja u zdravlju. Koliko sam ja shvatio, kod te flaširane vode je problematično, pored ovo što ste rekli, naravno, problematično recimo ako imaju povećan natrijum ili magnezijum ili tako neke elemente, onda ako se prečesto koriste. Pa da, ali
mi na našem tržištu i nemamo tako ekstremno, da kažem, povećane mineralizacije vode. Sada je taj pravilnik, to je potpuno druga jedna priča i tema, ali taj pravilnik sada nekako dopušta da vi tu nemate mnogo veliku razliku između mineralne vode i izvorske vode. Prosto jedna stvar je samo proizvođača kako će on deklarisati. Znate, vi nazivate nešto, na našem tržištu imamo mineralnu vodu, a da ona po svojoj mineralizaciji, niskoj mineralizaciji, ne zadovoljava onu, recimo, definiciju kakvu Rudarsko-geološki fakultet definiše, da je to zaista voda sa preko grama mineralizacije ili bar grama ugljen dioksida u sebi. Možda ja sad govorim neku staru definiciju, da mi ne zamerite, ali otprilike to je neka, hoću da kažem da prava mineralna voda, po znacima navoda, je ona koja zaista ima, možda opravda taj svoj naziv sa bogatstvom minerala koje nosi u sebi. A trenutno na našem tržištu, samo to da shvatite, da mineralizacija koju možete sresti na nekim suvi ostatak, kad čitate onu deklaraciju, pa imate suvi ostatak na 180 stepeni, pa tamo piše, ne znam, 300 miligrama po litri. Pa ona je u rangu, recimo, nekih vodovodske vode ili u rangu neke izvorske vode. Znači, nije to neka mineralizacija koja je strašno velika da bi opterećivala organizam sa mineralima. Čak i poželjno koristiti vode koje imaju u sebi određeni sadržaj natrijuma, magnezijuma, kalcijuma. Naravno, čitate sa etikete pa ćete videti sve nešto što ima neke, da kažem, velike trocifrene brojeve preko grama prisustva neke supstance. Svakako da nećete koristiti u svakodnevnoj upotrebi, nego eventualno se ograničiti na jednu čašu, nećete njome zameniti vodu za piće. Naši propisi za flaširanu vodu su takvi da u principu ne dozvoljavaju preteranu mineralizaciju. Pa ne, oni ne da ne dozvoljavaju, ta mineralizacija je dozvoljena, nego prosto na našem tržištu se ne pojavljaju takve vode. Naše vode koje se flaširaju trenutno i asortiman koji mi imamo na tržištu je tu negde ujednačen. Podjednako su i izvorske i mineralne su tako neke uravnotežene. Nema neke velikih odstupanja da biste vi sad rekli ovo je mnogo, mnogo mineralizowana voda, ne smijem je koristiti svakoga dana, ali svakako ono što je deklarisano kao mineralna, mi smo duži da kažemo da se mineralne vode koriste 1 do 2 čaše dnevno, a da se one druge vode koje su, kažemo, izvorske, koje su voda za piće ili stone vode, mogu neograničeno konzumirati. Ali kažem, mineralne vode u našem, onako kako su kod nas, kakve su kod nas na tržištu, što se tiče regulative, ona je ista kao i u Evropi. Na evropskom tržištu isto ćete naći mineralnu vodu koja je izašla iz glečara, nema ništa od minerala i zove se mineralna voda. Takođe ćete naći mineralnu vodu koja je baš visoke mineralizacije i zaista zavređuje takav naziv, kao što recimo, ja sad ne znam, ne pominjemo brendove, ali neke slovenačke vode koje se nalaze na našem tržištu su jako bogate, recimo magnezijum, sulfato, misli, to su, da kažem, neke karakteristike prave mineralne vode koja stvarno ne može da se koristi svakodnevno i da zameni vodu za piće. Ali, eto, te neke strane, i šta je najvažnije? Najvažnije kod vode je da je ona zdravstveno ispravna, da nije mikrobiološki kontaminirana, ono što vam može akutno naneti poremeće zdravlja i dovesti do nekih gastrointestinalnih poremeća, tegoba, bolesti, da je ona kontrolisana, da je pod redovnom kontrolom laboratorijskom, da se sa njome postupa na higijenski način, ona nije hlorisana, ona se nalazi u flaši, te i nije povoljno kupovati te velike količine
zato što onda vi imate problem skladištenja, da ona i nije i florisana i skladištice, ako se skladiše pod nepovoljnim uslovima, možete opet sekundarno kontaminirati tu vodu i opet ako, napraviti neki problem. Ako stoji otvorena, na primjer, predugo, ako stoji otvorena, onda možete... Iako on stoji otvorena predugo, takođe ovaj, može se kontaminirati dodatno mikrobiološki i to je veći problem nego ovo druga stvar. Da se vratim malo na arsen, samo ima jedno interesantno pitanje. Vi ste vršili ta istraživanja vezana za tu, ajde kažem, pojavu dijabetesa ili pomoć prilikom pojave dijabetesa, kako bi mogu da kažem ovako laički. Da li taj arsen koji je onda sad sve prisutan u nama koji smo pili, ja sam kao dete pio arsen u velikim količinama, da li se to može genetski preneti na potom? Pa sad je u usponu, da kažem, ta nauka epigenetika koja svakako objašnjava pojavu da su geni pod uticajem životne sredine, odnosno faktore životne sredine i ono što jedemo i ono što pijemo i ono kako se osjećamo i kako s kojim stresovima dolazimo u kontakt, tako da svakako se njihova genska ekspresija se menja pod uticajem tih signala iz životne sredine, jer naši geni i naše ćelije reaguju na signale iz životne sredine koje dobijaju opet putem vode, hrane, vazduha, sopstvenih emocija, unutrašnjeg organizma. Tako da postoje neke studije koje kažu da se prosto i naši preci koji su koristili arsen u vodi za piće svakako na svom genetskom materijalu mogli da proizvedu, da im on proizvede neke genetske mutacije koje će se kasnije na svoje potomstvo odraziti. Tako da to je takođe moguće zato što je arsen sam po sebi takođe i mutagen i teratogen. Tako da on u svakom slučaju menja karakteristike, može izazvati neke genske mutacije i samim tim prouzrokovati i bolesti. I možemo negde hipotetički reći da se može desiti da su neke promene i od naših predaka mogle da nastanu u tom nekom pravcu. Da, koliko sam ja uspio da naiđem i kod vas i kod nekih drugih istraživanja, da je arsen prilično prisutan i u vazduhu i u drugim organizmima, i u ribi, i u morskim organizmima. Da ima prilično mnogo svuda na zemaljskoj kugli. Još nam samo fali da ga unosimo kroz vodu. Jeste, pa on je prisutan mjesto, kako ste rekli, svuda oko nas, tu je u zemljištu, tu je u morskim plodovima, jer u vodi taj životinski, morski i rečni ekosistem, prosto ti organizmi prihvataju arsen i ugrađuju ga u svoja organska jedinjenja. Ali arsen koji se unosi na taj način putem hrane, odnosno putem tih morskih plodova i vezan za proteine i za ugljene hidrate, je manje toksičan nego ovaj arsen koji je neorganskog porekla i koji se nalazi u vodi. Tome je taj značaj njegov kada se on nađe u vodi mnogo veći, jer se smatra da je njegov najveći unos putem vode tamo gde ga ima u vodi. Naravno, tamo gde ga nema u vodi, najveći je putem hrane, jer se onda pretpostavlja da ga unosimo, recimo, pirinčem ili nekim morskim plodovima, da ga onda unosimo iz tog izvora, ali da je on opet daleko manji nego kod onih ljudi koji ga unose putem vode za piće, jer vodu za piće unosimo i 2 litre dnevno, njome kuvamo, on se ne može kuvanjem uništiti, tako da se on samo koncentruje onda u tom obroku, u toj namirnici i prelazi praktično iz vode u povrće koje kuvate. To sam ja isto navela u svom
doktoratu da postoje studije koje su to istraživale na pirinču, na povrću, kako se ta koncentracija povećava u samoj toj namirnici kad se koristi ta voda za kuvanje. Kažete mi, vi ste bili u Zrenjini, pretpostavljam, više puta. Da. Vidjeli ste našu vodu kako izgleda? Jesam. Da. Pa jesam, probala sam i nisam prosto navikla na takav, znate, i tamo nekako se naviknete, tamo gde živite, naviknete se i na ukus vode, na ukus vode koju pijete. Svakako mi nije prijala prvo boja, svakako boja, voda ne treba da ima boju, odnosno da boja bude ispod one granice kada je vizualno možemo percipirati, jer sama prisutna boja nas može odvratiti od pijenja vode sa tog izvora i uputiti nas možda na neke mnogo rizičnije izvore, neke koji nisu kontrolisani. A svakako je, arsen nema ukus, što je, i nema miris, i tu je opasnost još i veća, gde vi praktično, vas ovde boja može da odbije, a tamo negde gde nema boje i gde je boja bez mirisa i bez boje, da kažemo bezbojena, normalna, tu je, a prisutan je arsen, ne možete ni znati da ga ima, vi možete u nekim izvorištima, recimo nekom možda i čak i planinskom izvoru koji možda prolazi pored nekih rudnih bogatstava, nekih ruda i sa sobom nosi arsen, da pijete tu vodu, a da praktično ne znate, ukoliko je niste ispitali na tako neke metale, da praktično ne znate da ona sadrži arsen. Da, to nam je sad puno znači, zato što mi smo sad imali situaciju da već par godina ta naša nesrećna fabrika voda pokušava da se pusti u rad, oni, i to je ono što je isto problematično, oni su je puštali u rad, probni rad, pa zaustavili, pa puštali, pa imali su gomilu problema, ona je postala prozirna i više nije imala ni ukus, ni miris, ni boju. Ali nama to nije značilo da li ona i dalje ima arsen ili nema, jer mi nismo imali nekakve rezultate zvanične, zabrana skinuta. Tako da, a ljudi su i dalje pili tu vodu, kao što su pili i onu žučkastu, tako su pili i tu, jer, kao što smo rekli, niti mogu da priušte sebi, a i verovatno ne veruju. Evo, zato mi sad i pričamo o tome da upozorimo ljudi da znaju šta. Jeste, ima i toga, često ljudi kažu, pa eto i moji preci su pili, ne znam, moji deda, moj otac živjeli su jako dugo, eto, arsen nije naštetio ili... Mislim, ne možemo se time braniti i to prihvatati kao neki dokaz praktično da arsen nije štetan. Možda se u određenom slučaju nije desilo da je on štetan, ali kažem, štetnost zavisi toksičnost od mnogo drugih faktora, i od pola, uzrasta, i od zdravstvenog stanja, pridruženih drugih bolesti, od individualne osetljivosti, individualnog metabolizma, kako naših kapaciteta, kako mi izlazimo na kraj sa toksičnim materijama ili sa kapacitetom metilacije, kako se i arsen metaboliše kod nas u organizmu. Tako da svakako to ne možemo, svakako ga mi moramo, kako kažem, da shvatimo da je on štetan po zdravlje, da je to više puta pokazano i dokazano na studijama. To što se nekom nije dogodilo, hvala Bogu, ali ne smemo čekati da se razbolimo, ili tako, pa da onda budemo u problemu. Svakako moramo sprečiti rizik i zato se i voda za piće kontroliše redovno i na sve te kontaminanti, sve te i na mikrobiološki i na fizičko-hemijske parametre redovno kontroliče kako bi se zaštitilo zdravlje stanovništva, tako, kako bi se prevenirale bolesti koje dolaze, koje mogu doći putem vode za piće. I tu nema zbora, ona svakako mora da se... Zabrana konzumacije vode u Zrenjaninu je apsolutno opravdana. Svakako je opravdana, da, apsolutno je opravdana. Doktorka, vi da ste u Zrenjaninu, da li biste vi pili vodu iz vodovoda? Pa ne bih pila. Da li biste pili sad kada se ovo postrojenje pušta u probni rad, a da mi nemamo rezultate? Bez analize ne bih pila, ne. Analize vode moraju biti javno, one su javno dostupne, to je informacija od javnog značaja.
prosto one, ne samo kod vas nakon vodu, pa da nam mi proverite kad bude, ako i kad bude bila puštena ta fabrika vode. A svakako, naravno, mi radimo, svaki zavod, institut radi vodu za piće po zahtevu klijenta, tako da mi nikada vi možete doneti vodu i reći pa, odakle god hoćete daje, a mi to, kako bih rekla, ne proveravamo, ali u svakom slučaju ćemo raditi analizu ove vode i isporučiti rezultat onako kakav. Ako je doktorka već tako kao što kažete, sa čime se apsolutno slažemo, kako se može objasniti to da mi 16 godina još uvek nemamo pijeću vodu? Da li je to samo lokalni problem, da li je to uopšte zdravstveno, da li to može izazivanje opasnosti po zdravlje stanovništva, vrlo svesno ili nesvesno? To je stvarno veliki problem. Arsen je zaista veliki problem, njegovo uklanjanje je veliki problem, iako je tehnologije su jako skupe i često i ne daju rezultate onakve kako bismo želeli, a nekada i dajući rezultate ne daju onaj kapacitet vode i količinu vode koja je potrebna za snabdevanje jednog grada. Jer dešava se da te neke tehnologije dosta vode koriste za regeneraciju tih svojih procesa, ispiranje tih smola koje deluju adsorptivno, koje upijaju arsen, tih izmjenjivačkih smola koje se koriste u prečišćavanju. Tako da onda se ne dobije zadovoljavajuća količina koja bi bila dovoljna da snabdeva jedan grad. Ali svakako da se u gradu mogu napraviti javne česme ili stanovništvo snabdevati vodom i putem cisterni. Vi znate da je snabdevanje vode po zakonu u nadležnosti jedinice lokalne samouprave i ona svakako treba da obezbedi stanovništvu ispravnu vodu za piće. Ukoliko je ne može preko putem vodovoda ili trenutnih izvorišta koje postoje, jer vi praktično i nemate koje drugo izvorište na toj teritoriji da izbušite, da dođete do njega, a da ono nema arsena. Praktično je takva situacija. Ja sad ne znam koji su vodoprivredni planovi, to biste možda sa njima mogli da razgovarate sa nekim iz vodoprivrede, da li neka druga rešenja, neka izvorišta iz aluviona reke Save ili ovde na priobalju blizu Beograda mogu možda da izgrade neke regionalne sisteme za vodosnabdevanje koji bi možda rešili problem Zrenjanina i drugih gradova u Vojvodini, ali to su, kako kažem, ni u našem domenu, to je u domenu sad nekih strateških pitanja ove zemlje koje, verovatno, pretpostavljam da razmišljaju o tom problemu u nekom dugoročnom rešavanju tih problema, jer te pojedinačne fabrike za prečišćavanje su veoma skupe, pretpostavljam i sama cena vode, pretpostavljam, bi bila mnogo možda skuplja nego što je i sada. To primjena svih tih tehnologija poskupljuje njenu distribuciju i njenu cenu proizvodnje. Svakako dok se ta situacija ne reši, ali zaista treba, mislim iz svoje tačke gledišta, zaista treba da se urgentno pristupi tome, da se stvarno sagledaju svi mogući, sve mogućnosti da se fabrika vode prvenstveno tehnološki primene takve tehnologije da se primene da se ona dovede u stanje koje je ispravno i bez arsena u vodi. A sad drugi alternativne za to vreme su ili snabdevanje cisternama, što isto nosi, znate, svako drugo snabdevanje nosi sa sobom uvek neke rizike, uvek neke nepovoljnosti. Najbolje i najpovoljnije je da imate zdravstveno ispravno na česmi. Ali kad već to tako nije sada, ovaj slučaj kada za to je potrebno i možda puno sredstava i puno, ne znam, vremena i angažovanja nekih ili pokušaja neuspelih da se ta voda dovede iz ne znam kojih razloga u ispravno stanje, na neki drugi način snabdevati stanovništvo, svakako da kupovina te flaširane vode ne može se smatrati nekim dugotrajnim rešenjem, to može biti neko privremeno.
ali... Kao što su i cisterne su privremeno. I cisterne su privremeno, ali sve, da. Nama nikad ni jedna cisterna nije izašla. Nikad. Da. Da. 16 godina, nije cisterna, su makar, ne znam, smanjili cenu vode ili neku socijalnu vodu nama dosta, ne znam, bilo šta da su napravili, sve to moglo, to, ali ništa toga se nije dogodilo. To svakako ne može biti stvar političke volje, kao što neki hoće da kažu. Ovo je zdravstveno pitanje. Jeste, ovo je zdravstveno, prvenstveno zdravstveno pitanje, zaštita zdravlja stanovništva i tu, po mom mišljenju, u politici ne treba da ima mesta, nikako. Možda jedna isto alternativa je da se na dosta mesta u gradu neke javne česme naprave sa prečišćivačima koji bi se redovno održavali, a opet znači, filteri redovno menjali, i praznili i čistili. U gradu ima jedna takva. Jedna takva česma. Da, znam da imate veoma mali broj, ali recimo izgradnja u svakom naselju ili na dovoljnoj udaljenosti da svima bude dostupna, to je jedno isto od rešenja. Da se na takvim javnim česmima postave prečišćivači koji bi se, kažem, opet redovno održavali, to je jako važno, jer posle određenog broja meseci korišćenja ti filteri se zasite opet arsenom, pa mogu dodatno da kontaminiraju vodu. Tako je to sve vrlo važno, tome pristupiti stvarno sistematski, sistematično i ozbiljno i da se taj problem nekako premosti. Do nekog trajnijeg rešenja, da li je to izgradnja fabrike ili nekog regionalnog vodovodnog sistema koji će vući vodu s nekih drugih izvorišta koji su dobri. Znači, voda nam nije dobra, pa nije dobra, mora nešto... Ona nije dobra, da, mora definitivno. Nije samo lokalno pitanje i nikako ne može biti stvar političke volje, tako? Da, svakako. Hvala vam. Slažem se. Hvala vam puno na razgovoru, hvala puno što ste učestvovali, nadam se ćemo se još koji put nekim povodom čuti. Sve najbolje vam želim i čujemo se u nekoj budućnosti. Hvala puno, drago mi je da sam mogla malo da doprinesem ovim razgovorom, iako sam ikako doprinela i zaista vam želim da što pre se reši taj problem i da imate zdravu vodu za piće, odnosno zdravstveno ispravnu vodu za piće.